Bata i Seka. Family Kids. Bato, hajde da ti ispričam jednu zanimljivu priču o hrabrom Bogdanu vatrogascu. Može, Seko. Jedva čekam da je čujem. Jednoga jutra dok je Nikolina sebi spremala doručak, došla je do nezgode. Stvarno, Seko? Kakve nezgode? Zapalio se tiganj u kom je Nikolina spremala doručak i onda se vatra proširila na cijelu kuhinju. Pa to je ozbiljno. Šta je onda Nikolina uradila? Nikolina je odmah pozvala najhrabrijeg vatrogasca u gradu. Pozvala je Bogdana. Rekla mu je da požuri, da joj cijela kuhinja gori. Bogdan se odmah dao u akciju. Čim je stigao, odmah se dao na zadatak i počeo da gasi požar. Bogdan je još jednom pokazao zašto je najhrabriji vatrogasac u gradu i od Nikoline je dobio zasluženi pehar za hrabrost.